U Ivanjici je napravljena jedinstvena tehnološka inovacija, robot Helga, koja je pobrala brojna priznanja širom Srbije. Ko je njen idejni tvorac? Reče nam naša Žana Janković. Žana, kaže nam kako Helga funkcioniše. Dobro jutro, Marija, tebi i svim našim gledalcima iz Ivanjice. Poslednjih godina mnogo se priča o veštačkoj inteligenciji i razvoju robotike u Srbiji, a moja sagovornica je jedina žena u Srbiji koja je sama napravila robota. U pitanju je robot Helga, koga evo sad možete i da vidite, i on će vam takođe poželeti dobro jutro. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro, televiziji Prva. I kao što sam i rekla, njen tvorac je profesorka informatike i računarstva Milkica Kostić-Zlatić. Milkice, dobro jutro. Dobro jutro. Kažite mi, odakle ideja da napravite, da budete jedina žena u Srbiji koja je napravila robota i koliko vam je bilo potrebno vremena? Pa ja se već dugi niz godina bavim veštačkom inteligencijom i robotikom, učestvujem na raznim takmičenjima sa učenicima, osvajamo kako zlatne, tako i srebrne medalje, spremamo se za jedno međunarodno takmičenje Inova u Zagrebu i radili smo na ovom projektu sa talentovanom, darovitom decom. Znači, deca su vam pomogla da Helga bude ovakva kakva jeste sad? Pa da kažemo malo drugačije, ja sam učila decu robotici i da steknu veštačku inteligenciju i digitalne kompetencije, tako da smo mi zajednički radili na ovom. Koliko su naša deca zainteresovana? Da li ih privlači taj ceo svet robotike, informatike? Da li možemo da kažemo da imamo budućnost u toj oblasti? Što se tiče budućnosti u oblasti robotike, ta budućnost svakako postoji. Što se tiče učenika, svi su zainteresovani i očekujemo sa velikim nestrpljenjem uvođenje veštačke inteligencije u niže razrede osnovne škole i verujte, zadovoljstvo je raditi sa decom koja se interesuju za robotiku. Šta sve može Helga? Šta ona radi i da li je tačno da ona može da bude čak i profesor u nastavi? Helga može biti profesor u nastavi samostalni ili može biti saradnik nastavniku u nastavi. Ona može da pomera glavu, radi neke radnje koje sliče radnjama čoveka, može da priča, ima svetlosnu ogrlicu, na njoj se nalazi veliki broj veštačkih čula, radi uz pomoć veštačke inteligencije. Šta bi se desilo ako bih ja nju sada pipnula? Senzor bi odreagovao. Jao, osjećam da me neko dodiruje. Ko si ti? Mi roboti se ne dodirujemo. Pa odlično, zaista. I kako ona predaje u nastavi? Ona je inače pametna onoliko koliko smo je mi učinili pametnom. U budućnosti ćemo je dorađivati i dalje. Drži deci nastavu iz informatike, iz tehnike i tehnologije, tako da je jako veliko interesovanje. Odlično, hvala vam puno i želimo vam zaista mnogo uspeha na predstojećem takmičenju u Zagrebu. Za ovo uključenje i toliko iz Ivanjice odjavljujemo se Helga i ja. Marija? Zdravo Žana i zdravo Helga. Ha ha.